evo, opet nas. Sa još jednim pitanjem, naravno, na koje smo uglavnom dobijali odgovor, a? Kako? Molim, šta? Šta? Molim. Kako? Šta? Šta? Molim. Kako? Molim. Molim. Šta? Molim. Molim. Kako? Molim. Šta? Šta? Molim. U suštini veliki broj odgovora bio je da, što znači da je Srbija zemlja mogućnosti. Da sve može, prema tome, ostanite u Srbiji, nemoj da bežite odavde, mnogo nam je dobro. Ćao. Ćao. Da li može od babe devojka? Kako? Od babe devojka, da li može da... Ja mislim da ne. Zašto? Pa ne znam. Jedino estetskom hirurgijom. Tina Turner, u tom fazonu. Da, da, da. Od babe devojka? Dovoljno. Zašto misliš? Tina Turner? Pa ne znam. Plastična hirurgija, fotomontaža. Pa može, verovatno. Je, znaš ti neku takvu super bakicu? Ne. Da li može od babe devojka? Šta? Pita njega on. Je li može od babe devojka? Ne. Zašto misliš? Pa... A plastična hirurgija, fotomontaža. Može. Ne znam stvarno, to sad sve plastične operacije, to sigurno može. Stvarno. Sve može, da. Da, sad, danas je sve moguće. Sad svi mogu i da pevaju. Da, sad smo i napredni mnogo. Molim? Od babi devojka. Ne. Zašto? Zato što, pre svega, to je samo, to vrlo ružno izgleda. To vrlo ružno izgleda. Smešno. Da. I Tina Turner izgleda smešno. Ne. Mislim, dobro, Tina Turner, ali to su već... Dobro, to već i nije klasično baba devojka, mislim... Ne. Naša je strada od... Neću da komentariš. Neću da pljujem na televiziji. Neću da pljujem na televiziji, moram. Okej, okay, znaš ti neku u našem gradu tako super bakicu? Pa znam ih puno, ali neću da imam. Da li možem od babe devojka? Ne. Ne. Zašto misliš da ne? Naša estrada, plastična hirurgija, Tina Turner. Pa, ne može. Zašto? Baš nije na koji način. Pa dobro, može, možda na neki način, ali vidi se. A u našem gradu ili ima takvih? Nema. Nema. Ne, pa možda nekih, ali ne. Ne, mislim da nema. Da li može baba devojka? Pa danas je sve moguće. To je na našoj stradi i to, da. Da. A u našem gradu, jel postoje tako neke super bakice? E, ne znam, to stvarno ne znam. Niste videla ni jednu? Ne, ne. Ne. Može od babe devojka? Ne. Zašto misliš da ne? Pa ne znam, ali ne. A naša estrada, plastična hirurgija, Tina Turner? Ne. Može li rapar? Pa može. Zašto misliš da može? Pa šminka, kozmetičar i plastična hirurgija, pa da. Tina Turner? Normalno. Ti s njom na kafu? Uvek. Nalazimo se u Bojniku. Da li može od babe devojka? Babe devojka ne. Zašto? Pa tako. Pri svih ovih plastičnih hirurgija, fotomontaže. Možda, možda. Šta? Da li može od babe devojka? Da li može od babe devojka? Mhm. Ne znam. Da spitam nešto, da li može od babe devojka? Šta? Od babe devojka, može. Da li može? Kaži nam, može. Kaži nam, samo znači, da li može od babe devojka? Molim? Da li može od babe devojka?
Ma odakle? Zašto bre, ajde kažem? Pa nemam pojma, možda ne, možda ne znam, stvarno. Kako ne znaš, ajde se, plastična operacija, ovo, ono, ti na tarne. Pa može, ajde. Može? Može. Ja znaš ti neko? Ne znam. Blago tebi. Ćao. Ćao. Da, reci nam da li može od babe devojka? Nisam. Od babe devojka, da li može? Da li može od babi devojka? Molim? Da li može od babi devojka? Ne može. Zašto? Nemojte mene. Tina Turner! Ćao! Ej, recite nam, da li može od babi devojka? Od babi devojka? Aha. Uvijek. A zašto to misliš? Pa ne baš od babe. Nego od pol babe. Tako već može. Na koji način? Pa sad, na koji način? Ajde reći. Pa ne mogu sad to reći. Ali zašto? Pa ne mogu, majke, to ne mogu da je kažem. Znaš sad? Ti neku takvu hit baku? Pa znam. Znam, ali nije za... Znam. Da li bis ti zašli sa Tinom Turner na pićenci? Što ne bi, uvijek. Uvijek, da? Da. Ostatak tima kaže... Da. Što vi kažete? Da li može od babe devojka? Može. Zašto? Pa se dotara malo sa šminka. Kao od Tina Turner. Ave. Da li biste s njom na piće? S kog? S Tina Turner. Možda. Možda, možda. Možda. Je li ima ovdje neka tako? Ne znam, mislim odavljen, sad sam prvi put ovdje, posle mjesec dana. Mislim, kako vam se čini? Molim? Kako vam se čini? Ne mari, nije loše. A, da ti pitamo, da li može od babi devojka? I ode. Pobeže. Može. Zašto misliš da može? Da. Molim? Od babe devojka, da li može? Od babe devojka? Aha. Pa ne znam. Stvarno ne znam. I šta misliš? Plastična hirurgija, fotomontaža, Tina Turner. Pa može, može. Da li bi se njom na kafu? Zašto da ne? Pitam da li može od babe devojka? Molim? Od babe devojka, jel može? Babe devojka? Aha. Ne znam pojma, dakle ide na plastičnu operaciju. Da, kao Tina Turner. Kao Tina Turner? Naprimjer. Ona li je baba? Nego? Pa nemam pojma. Koliko godina ima, nisam nešto. Nisam, ne slušam te vrste muzike, ne interesujem. Molim? Od babe devojka, da li može? Može. Kako može, reći? Pa mislim, malo šminka, malo... Šta znam? Plastična operacija. Da. Reci nam, da li može od babe devojka? Šta? Od babe devojka, da li može? Biti. Pa ne znam. Ako šta ne misliš? Ne može. Zašto misliš? Pa eto tako. A Tina Turner? Šta? A Tina Turner? Ja mislim da ne može. Zašto misliš da ne može? Pa... Može. Ne može, ipak to je malo veća razlika. Baba devojka ne ide. Sada se neka super bakica namutira, misliš da ne? Ne, ipak se primeti. Ipak se primeti. Pa nije, ali godine su pitanje. Reci nam, da li može od babi devojka? Evo, evo, novi. Brzo, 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 brzo. Samo nam recite šta mislite, da li može od babi devojka? Pa ne znam. Šta mislite? Ne znam. Ne znam. Hvala ti si u situaciji da posluši... Nemoj, neću uopšte da... Nemoj da reci zašto glupo pitanje. A glupo pitanje? Obrazloži. Pa ne, nema šta da obrazlažem, glupo pitanje sam. Zašto misliš da je glupo? Aj, glupo, šta bi ti pitao? Ne, nemoj pitao? Da snimaš, ogljeno. Šta bi ti pitao? A gledaj, nemoj sad da sad... Nemoj sad da pobegnem vrišti si. Šta treba da ima, neću da pobegnem. Ne, neću. Može, može, može. Zašto misliš da može? Može, može. Ovo zna. Zašto misliš da može? Ajde. Ne znam. Šta misliš? Od babe devojka. Pa, obično se. U obzir.
plastičnu hirurgiju, Pa, s obzirom da idem u medicinsku školu, ja mislim da smatram da od babe može da nastane devojka. Svaka čast, kolega! To je taj odgovor. Nalazimo se u Bujniku, očekivali smo neki duhoviti odgovor, međutim nismo ga dobili, ne znam iz kojih razloga, tako da se vraćamo... Ne. Vraćamo se u Leskovac. Naš Leskovac! Da vidimo šta kažu taksisti našeg grada, jer oni najverovatnije imaju najviše iskustva sa čudima našeg grada. Od babe devojka? Pa može. Primer. Primer? Pa ne znam. Naša strada. A, to? A, pa šta znam, može, kozmetički salon neki... Reci mi, da li bi ti sa Timom Turner, na primjer, izašao na kafu? Što da ne? A na nešto više? Isto. Da li može od babe devojka? Ja mislim da ne može. Ne, a? Zašto misliš? A naša strada, silikoni, plastična hirurgija? Pa ne znam šta da kažem. Ne znam. A Tim imam na kafu? Možda. A, nešto više? Ne. Teško. Misliš, a Tina Turner, silikoni na našoj stradi, plastična hirurgija? Ma sve to može, ali baba je baba, nema šanse da bude. U našem gradu, pošto ti sigurno imaš puno iskustva, šta se dešava? Da li ima takvih slučajeva ili sličnih? Pa nešto ne verujem u Leskovac da ima. Malo veći gradovi možda, u Leskovac ne. Ćao! Ćao! Ej, ti hladno? Jesi. Ej, reci mi, molim te, šta misliš, da li može od babe devojka? Ej, nemoj mene, molim te, nisam... Nemoj, nisam u taj fazon, idi tamo kod onog drugog. Šta? Od babe devojka. Ne znam. Okay, a naša strada, ovo nešto glupo pitanje, šta bi ti pitala na našem mjestu, a? Pa ne znam, ono je glupo bave devojka. Ajde, reci nam šta bi ti pitala da pitam u sljedeću juisi. Ne znam. Ne znam. A reci nam, da li u našem gradu imate kod tih super bakica? Super bakica? Oni promontirani, onako, škola Tina Turner. Pa valjda ima, ne znam. Od babe devojka? Da. Teško. Zašto misliš, a silikoni, plastična hirurgija, naša estrada, može? Pa znaš kako u stvari u Srbiji možda i sve može. Gledaj Pink. Tina Turner? A ono kao nije imala ni jednu plastičnu operaciju. Ne vodimo one koji nisu imali, nego čisto babo i devojka. Baba i devojka. Pa zavisi od ukusa, ja bih rekao. Od babe i devojka može. Zašto? Pa onako. Pa onako mislim plastične operacije. Naprimer, naša strada možda. Moguće. Ali ovde nema strada, mislim ovde može sve samo ako imaš novac. A ti je možeš... partner, naprimer? Koja ti ne da? Može, ali može, znaš ko je? Može da napravi devojčica, ali znaš ko je? To je malo više keša, mislim, stvarno. Od babe devojka, kako to pitanje, mislim, ne razumem. Pa, lepo, naravno. Od babe devojka, pa može, valjda, može. Pa ne znam, naša strada, silikoni, čuda. O, pa to, ako misliš na to, može sigurno. Tina Turner, na primer. Ja, može. Ti bi si ovna kafica. Anđelina Žoli. Ona nije baba, čovek. Ja, ima 40 godina, šta ti? Dobro, ti bi si ovna kafica. Pa što? Na nešto više. Pa sad... Ne razumem pitanje, kakvo to pitanje? Od babe devojka. Plastični koni, plastična hirurgija, fotomontaže, naša estrada. Pa mislim da može. Možda bi mogla, pa da, mislim da može. Nisam te razumeo na početku. Šta si htela? A reći, da li bi ti izašao sa nekom od tih super, ono, namontiranih bakica? Na kafu? Bih,
što da ne. A ne, nešto više? Pa bi, što da ne. Da. Šta? Od babe devojka. Od babe devojka. Može. Primjer? Stoje. Znači naša strada. Reci mi, da li bi ti sa nekom od tih super bakica, od tih namontiranih, znači ono, izašao na kafu? Da. A na nešto više? Da. Od babe devojka. Što da ne? Molim? Od babe devojka, jel može? Ne. Zašto misliš da pa ne? Pa ne. Naša strada? Ne. Tina Turner? A pa može. Šta misliš, ili ima u našem gradu neka takva bakica? Ne. Od babe devojka? U kom smislu? Pa, u smislu naše zdrade, plastična hirurgija. Pa, fizički može, ali koliko će to da funkcioniše i koliko će to da se prihvati, šta ja znam. Tina Turner, na primjer? Pa, Tina Turner je baba, nije devojka, ona je baba, ali je super baba, tako da... O tome mi pričamo, da li bi ti sa nekom od tih super bakica izašla na kafu? Pa što da ne. Ali nešto više? A na kafu ne u tom smislu, izašao bi na kafu da popričamo jer opet imaju puno iskustva i šta ja znam, ima puno toga da kažu, ali jednostavno nisam za njih zainteresovan na taj način. Da li može od babi devojka? Kako? Od babi devojka, da li može? Može, naravno može. Ongine na odimane. Prevod? Ne nalazi manu. Da. E, reci mi neki primjer tih bakica. Bakica devojka? Da. Pa ima ih dosta. Da, na primjer. Stoja, na primjer. Tina Turner. Tina Turner, na primjer. Reci mi, da li bi se neko od njih na kafu? Ja, nikad. Ni na nešto više? Ništa više, ne daj Bože, bukvalno. Može ako zove pivo. U nekom momentu. Te kaži mi, da li može... Od babe devojka. Od babe devojka. Pa sad... Da, veoma napredovala. Može... Našo je strada, kaži. Da. Silikoni. Puno usta, evo te. Svašta, strašno. Evo i oni koji nemaju pojma. Da. Dođi znaki. Dođi slučaj. Evo, sister. This is my sister. MC sister, hip hop, yo. Break this shit now. Tap, yo. Come on. Kako je bila tema? Da li možeš od babe devojka? Od babe devojka? Pa nije logično. Od babe devojka. Ja sam tvoja lepša polovina. A nemam pojma, a jeste. Ali ja sam pametna, lepota i pametni idu zajedno. Pa dobro, bolje da si lepo u ovom surovom svetu. Samo se lepota ceni. A, da. To je veoma poručno i plitko. Brad Pitt završio dva fakulteta. Jer je nema kupile. I onda su kapirali, Leo, ovo je lep, seksi macan, razumeš me? I onda... Jesen u našem gradu. Ne, ovo nije jesen u našem gradu, ovo je bila još jedna emisija starta. Tako ćemo mi da najavljujemo i odjavljujemo opet i opet i opet. Dok vi ne shvatite da na početku najava, na kraju odjava. Ja ne znam iz kog mogla snimati vaš. Ovo je odjava. Ali dobro, šta je tu je? To bi bilo sve od nas što se tiče ovog pitanja. Neki simpatični momci su nam dali predlog za sledeću emisiju. Hvala im puno, gledajte nas i... Da, prvo pitanje za sledeću emisiju bude zašto žene uvek traže đavola? Baš tako. Ili šta žene žele. I nije ti ovo kao na filmu? Bukvalno, ovo nije Hollywood, ovo je Leskovac. I honey bring it close to my lips, yeah. I honey bring it close to my lips, yeah.